U 86. godinu. Šta će da radimo? Crna majke bez tebe. Deda. Dede moj. Najjači si bio brat, kad niko nije tao da 200 džengi za cigare, ti si davo. Šta će ti na očari, Dušane? Skini na očare, vidiš da deda umro. Sram te bilo. Bre, majka, šta ti, neću da deda vidi kako plačem, neću tako da me pamti, bre. Deka moj. Mora da ga okačim na story sad da se oprostimo. Nemoj mene da snimaš, ja to ne volim. To tvoju babu, kad umre pa nju snimaj pa kači. Ne volim ja to, nemoj da me snimaš. A što deda jebote, to je story 24 sata, neće ostaneš tu zauvek. Baš me briga šta je, rekao sam ti, daj mi taj telefon, ću ti razbijem telefon ako ti ustanem ja, Tamara. Nemoj da me snimaš, briga me šta je, neću da se snimam i nemoj da me kačeš nigde. Tamara, ostavi telefon, neće čovjek da ga kačeš. Neće, ne voli da se snima, ostavi telefon. Baš me briga, ja ću da ga okačim kad on ne vidi, baš me briga. Hoćeš ću da kažem ja babi da ti reportuje story.